Ničija braća neće živeti ovde i niko se neće venčati. Ček, šta? Hajde da popričamo, Ana. Nasamo. Ne, šta god imaš da kažeš, reci pred oboma. Dobro. Ne možeš da se udaš za neznanca. Možeš ako je ljubav prava. Šta ti znaš o pravoj ljubavi? Više nego ti. Ti samo znaš da odbacuješ ljude. Tražili ste moj blagoslov i odgovor je ne. A sada, izvinite me. Veličanstvo, ako smem da dodam... Ne, ne smete. I trebalo bi da odete. Zabava je gotova. Zatvori kapije. Razumem. Elza, ne, čekaj! Vrati mi rukavicu! Elza, molim te, ne mogu više da živim ovako. Onda idi. Šta sam ti toliko skrivila? Dosta, Ana! Ne, zašto? Zašto me odbacuješ? Zašto odbacuješ ceo svet? Čega se toliko plašiš? Rekla sam dosta! Vračbina! Znao sam da ovdje ima nečeg sumnjivog.